Ovo će ti definitivno popraviti raspoloženje. Neodoljivi kanoli. Idemo odmah na pripremu. Prvo nam treba belo brašno u koje dodajemo šećer, malo soli i kašiku masti. Promešamo, dodajemo jedno jaje i finiširamo belim vinom. Nastavljamo da mesimo sve dok ne dobijemo glatko testo. Sada ga prebacimo na foliju, obložimo sa svih strana i u frižider na sat vremena. Vreme je za menaž tablu. Broj 1 čokolada za kuvanje u Srbiji. Isackamo je na sitno i ide u mikrotalasnu na 1 minut. Za to vreme u proceđenu rikotu dodamo šećer u prahu i mešamo dok ne sjedinimo. Čokolada je spremna. Promešamo dok ne dobijemo svilenu teksturu. Prelijemo preko naše rikota smese i špatulom promešamo dok ne dobijemo kremastu masu. Testo nam se ohladilo. Skinemo foliju i prebacimo na radnu površinu. Sada oklagijom jednostavno razvučemo i isečemo krugove u testu. Spremimo kalupe za kanoli, premažemo uljem i stavimo na sredinu testa. Preklopimo jednu stranu, a drugu premažemo belancetom i srolamo. Sada direkt u vrelo ulje na 3-4 minuta, sve dok ne dobije zlatnu brown boju. Sklonimo na ubrz da se procede i čim se ohlade jednostavno izvadimo kalup. Sada našu čokoladnu smesu prebacimo u dresir vrećicu i jednostavno nafilujemo naš kanoli. Pospemo pistaćima, šećerom u prahu i uživamo maksimalno. Prijatno!